I dobar dan, drugari. Veliki pozdrav od tatka i... Cink! Evo sada igramo FIFA 22, konačno, posle nekog vremena. Da snimimo malo nešto drugačije. Evo utakmica između koga, Sinko? Paris Saint-Germaina i Bayern Minhena. Tako je, evo sa leve strane imate sastav Pariza. A sa desne sastav... Tako je, Bayern Minhena. Bayern Minhena. Sve same zvezde i legende. Evo, utakmica se trenutno učitava. Također da kažemo... Ostavite like i subscribe. Ako niste, da, stisnite like i subscribe ostavite. I uživajte u gledanju. Evo, utakmica će uskoro početi. Evo ga, kao što vidite, trening Mesija. I to je to. Sam početak utakmice. FIFA 22, idemo. Odlična utakmica. Evo, kao što vidite, igrači se pozdravljaju sa sudijama i drugim igračima. Evo, kreće. To je to. Ajmo napred naši. Napred, Cinko. Mi smo crni. Evo, lopta je bila kod Mesija. Verratti. Tako je, Verratti. Mbappé, Mbappé. E, gol! Četvrti minut gol, pardon, on je broj 27. Kakav gol. Gu je postigao Guerin. Tako je. Četvrti minut, sam početak utakmice, tako je. Guerin. Evo napad je za Bayern München, za kratko bio. Lopta kod Kimiha. Faul, faul, tako je. Ništa. Pokušali su da ubace loptu, ali nažalost, kao što ste videli, bezuspešno je bilo, tako je. Ali dalje napad bio za Bayern, na kratko met, lopta kod Mesija. Verratti, Neymar, ništa, bezuspešno, tako je, lopta kod Kimiha, Pavarda. Evo ga, Verratti, Messi, Messi prolaz, dribling, šut i, kakav gol Messija, evo, 12. minut, 2-0. Zaista odličan gol Mesija, lep prolaz. Vidjet ćemo još jednom. Zaista odličan gol. Da, evo, iz drugog ugla, odavde. Evo, korner. Trinesti minut. Pokušali smo glavom, ali bezuspešno. I evo, lopta je opet za Pariz. Evo, Neymar. Lopta je kod Neymara. Tako je. Evo vidjet ćemo još jednom. E,
Evo Neymar je presekao loptu, uputio šut. Ali Gošo je stvarno mačkara. Vidjet ćemo opet triplej. Evo korner, 18. minut. Boksovo je Loman. E kakav šut lopte, ne, opset, šta je već. Jo, za koliko je da uđe u gol? Evo 19. minut, kao što vidite, 2-0 je. Šta se ovo sve izdešavalo? Ali dobro, sudija ništa nije svirao. Ovo je možda bio i penal. Odličan udarac glavom. I golman, ko zna koji put na visini zadatka, šut Mbappéa. Gol Hakimija, 24. minut, 3-0, zaista. Pariz je pokazao koliko je moćna ekipa. Evo, još jedan napad. Šut, ali ništa. Ali zaista 3-0. Zaista je visoko vojstvo. Komentatori, kao što čujete, su Španci. Evo napad je za Pariz. Mbappé. Evo još jedan gol. 32. minut. Tako je. Zaista čudno ime. Ili bezime. Evo, dobili smo trofej, kao što vidite. Četiri-nula. Zaista ogromno visoko vojstvo. Ja mislim da je s ovim golom bukvalno stavljena je tačka na Bayern München. Zaista teško da se može vratiti. Uopšte, zaista, za sada ovo što vidimo, ali bukvalno ništa nije pokazao. I kvalitet je zaista očiti velika, velika, kao što smo rekli, razlika. Evo ga, 35. minut. Lopte kod Mesija. Uvijek kakav šut Mesija, prečka, videli ste. U 37. minutu prečka Mesija. Šut iz daljine, zaista je bio odličan udarac. I nema da je teo, ali nije stao. Je, Noir. Je bio na svom mestu. Kimmich za kratko, opet kod Veratija. Messi šut iz daljine, ali je izblokiran. Evo napad za Bayern München, Lewandowski je pokušao, ali je zastao između dvojice igrača. Evo Messi ide po desnu boku. Odličan šut, ali odličan ona loma. Evo imat ćemo korner. Do kraja još 2 minuta. Šta je ovo, korner ili nije? Evo već, kao što vidite, i 44. minut je u pitanju. I
Vidjet ćemo nastavak. Koliki će sudija da da 2 minuta. Evo lopte kod Mesija. Šut iz daljine. Ali nažalost lopta otišla preko gola. Evo vidjet ćemo još jednom. Dobar šut, samo malo niže lopte da je bila. Ajmo sudije, kraj, prošlo je 2 minuta, ne svira još. I eto, dragi gledalci, to je bilo to, kao što vidite, 4-0 za Pariz protiv Bayern Minhena. Zaista odlična utakmica, ali Bayern Minhen je zaista po meni vrlo lošo odigrao. Nije bukvalno imao nijednu šansu. Evo, pogledajte, vidjet ćete neke od golova. Znači, evo, kao što vidite, Messi, 12. minut, gol isto. Neymar. Evo, to su neke od šuteva prema golu upućeni. Evo Messi, ovdje isto što je bio dobar šut. I ovdje isto ništa se dešavalo. Gol, tako je. Uglavnom, dragi gledalci, eto, to je bilo to. FIFA 22. Da kažemo, obavezno stisnite like, subscribe isto. Veliki pozdrav od Tatka i... Čika. Ćao, drugari. Ćao.